Pozdrav svima dobro došli u novu lekciju. U ovoj lekciji želimo da rješimo ovu eksponencijalnu nejednačinu. E sad kod ove eksponencijalne nejednačine sa lijeve strane imamo osnovu x minus 3, a sa desne imamo osnovu 1. S obzirom da imamo jedinicu nju vrlo lako možemo da namestimo da također ima osnovu x minus 3. Dakle imat ćemo x minus 3 na 2x na kvadrat minus 7x. veće od, stavimo umjesto ove jedinice isto da bude osnova x minus 3 i stavimo da bude na nulti stepen, jer bilo koji broj na nulti je jednak jedinici. Sad ovde želimo da eliminišemo ove osnove, međutim moramo da vodimo računa o tome kakva je osnova, jer imamo dve vrste eliminacije osnove. Prva je vrsta ako imate da je osnova veća od 1, dakle ako imate neko a na neku funkciju f od x, recimo da je veće od a na neku drugu funkciju g od x, ako je to a veće od 1, znači ako je u osnovi nešto što je veće od 1, onda mi možemo da zanemarimo osnove i rešavamo jednačinu tako da f od x bude veće od g od x. Kako ovde da znamo da li je osnova veća od 1 ili nije, pa mi ćemo to da postavimo u uslovu našeg zadatka. Znači, ajmo da stavimo, da ova naša osnova u prvom slučaju mora da bude veća od jedinice. Znači u prvom slučaju ta naša osnova x minus 3 će morati strogo da bude veća od jedinice da bismo mogli ovako da radimo zadatak. Dugim rečima, kad ovo minus 3 prebacim, to postaje plus 3, znači x mora bude veći od 1 plus 3, odnosno x mora bude veći od 4. To će biti naš uslov ako želimo da zanemarimo ove osnove i da nastimo da radimo zadatak. Sad zanemarimo te osnove i šta nam ostaje? Ostane nam da je 2x na kvadrat minus 7x veće od nule. I sad smo ovde dobili kvadratnu nejednačinu, pa možemo prvo da nađemo rešenje te jednačine, dakle to da izjednačimo sa nulom, 2x na kvadrat minus 7x da je jednako nuli, i da probamo da nađemo nule te kvadratne jednačine, znači iz ove kvadratne jednačine možemo iz ova dva člana x da izvučemo kao zajednički, a u zagradi će ostati 2x minus 7 da je jednako nuli, i dakle u ovom prvom slučaju je x jednako nuli, ili će biti da je 2x minus 7 jednako nuli. Ajmo ovaj drugi slučaj da rešimo, pošto ovde već smo našli nulu, prebacimo ovu sedmicu, Imaćemo da je 2x jednako 7, jer minus 7 kad prebacimo sa desne strane postaje plus 7, podelimo jednačinu sa 2, x će biti jednako 7 polovine. Dakle, ova naša kvadratna jednačina ima svoje dve nule. Prva nula je 0, druga nula je 7 polovine. Ajmo da nacetamo njenu kvadratnu parabolu. S obzirom da je to kvadratna jednačina, če ovaj koeficijent uz x na kvadrat veći od nule, onda je ta parabola konveksna, odnosno smeje se, imaće ta parabola, dakle, ta funkcija će imati nule u nuli i u sedam polovini, ovako će se smijati, i nas zanima, kad ovde će biti pozitivne vrednosti, ovde negativne. Nas zanima po tekstu nejednačina ako gledamo kad je to veće od nule. Znači, to će biti veće od nule u ovim slučajima. Dakle, x će biti element od minus beskonačnosti do nule, unija od... 7 polovina do plus beskonačnosti. I to je potrebno da presečemo sa našim uslovama. Koji je naš uslov? Naš uslov je da je x veći od 4. Znači, mi možemo i ovde na jednoj toj slici, recimo ovde je četvorka, i ovako da podignemo i da stavimo dakle, x je veće od 4. I onda da nađemo skup rešenja ili možemo to posebno da tražimo ovako na nekoj pravnoj pravoj. Znači, imamo značine tačke 0, 7 polovina i četvorku. Dakle, prvo po ovom iz zadatka što smo našli kad smo rešavali nejednačinu x može da bude element od minus beskonačnosti do nule ili od 7 polovina do plus beskonačnosti sa jedne strane a sa druge strane po uslovu x mora bude veće od 4 i tražimo presek tih rešenja dakle presek tih rešenja će biti da će x morati da bude veće od 4 to je prvi deo našeg zadatka drugi deo našeg zadatka bi bio da ne mora sada osnova da nam bude veća od nule, nego da osnova bude između 0 i 1. E sad, kad mi imamo neko a na f od x, da je veće od a na g od x, ali ako se ta osnova a nalazi između 0 i 1, onda kada zanemarimo te osnove, menja se znak nejednakosti ovoga što ostane. Znači, bit će da je f od x manje od g od x ali to je samo ako je osnova između 0 i 1. Dakle, dajmo mi da postavimo ovde uslov, to nam je druga mogućnost, da to x 3 nam se nalazi između 0 i 1. I onda da bismo se oslobodili ove minus trojke, sabiramo sve strane jednačine sa 3, znači imat ćemo 0 plus 3, da je manje od x minus 3 plus 3, da je manje od 1 plus 3. 0 plus 3 je 3, manje od x minus 3 plus 3, to se poništi i dobijemo 1 plus 3, 4. Dakle, ovde nam je uslov zadatka da će x da se nalazi između 3 i 4. Sada ako se nalazi između 3 i 4, onda možemo da pokratimo te osnove, da ih zanemarimo i ostaće nam 2x na kvadrat minus 7x, ali neće biti veće od 0, nego će biti manje od 0, jer u tom slučaju kad je osnova između 0 i 1, oprane se znak nejednakosti. I opet, mi to možemo da rešavamo, mada nema potrebe, dobili smo već kako izgleda naša parabola, znači naša parabola je izgledala ovako, ovde je bila nula, ovde je sedam polovina, ovde su bile negativne vrednosti, ovde je pozitivne. Sad gledamo kad su vrednosti negativne, vrednosti su negativne kad je x element od 0 do sedam polovina. I onda moramo da presečemo uslov sa ovim rešenjem što smo dobili, dakle kao i u prvom zadatku, Nacitamo ovako brojevnu pravu, ovde bude 0, ovde bude 3, 7 polovine, četvorka. I po uslovu imamo da nam se x nalazi između 3 i 4, ne uključujući 3 i četvorku, a zbog istane rešenja koje smo dobili nalaze se između 0 i 7 polovina i dobijemo konačno da je x element od... 3 do 7 polovina, pošto je ovo, da kažem, presek ta dva rešenja. I sad kad smo našli rešenje u prvom slučaju i rešenje u drugom slučaju, dakle ova dva rešenja kad smo našli, onda moramo da uradimo uniju. Kako bi izgledala unija? Ajde, ja ću ovo crta, mada nema potrebe sve to da se crta. Znači ovde je trojka, ovde četvorka, ovde je 7 polovina. U prvom slučaju smo imali da je x veće od 4, a u drugom slučaju imamo da je od 3 do 7 polovine, znači nađemo tu uniju, dakle, x će biti element od 3 do 7 polovina, unija od 4 do plus beskonačno. I to je rešenje ove naše nejednačine. To je to što stiče ove lekcije. Vidimo se u narednoj lekciji. Pozdrav i sve najbolje.